Zadruga ne spava. Kao što je običaj svakog utorka, večeras bi na programu u zadruzi trebalo da bude žurka. Kako će se zadrugari zabaviti i da li će doći do nekih zanimljivih situacija, vidjet ćemo večeras odmah nakon emisije Amidži Show, koju vodi Ognjen Amidžić. Njegovi gosti su večeras Nevena Božović, Milica Todorović i Tonči Huljić. Nedavno je u javnost procurila vest da je Milica Todorović već nekoliko meseci u vezi sa glumcem Petrom Strugarom. Da li će ona konačno večeras progovoriti o ovoj vezi, ostaje da vidimo. Odmah nakon toga sledi najluđa žurka do sada u realitiju Zadruga. Kao što je običaj uvek da neko od gosti Ognjena Amidžića direktno iz tog studija ode u studio gde je Zadruga. Da li će neko od ovih pevačica koje će večeras gostovati u njegovoj emisiji biti, ostaje da vidimo, pa negde oko ponoći kada se žurka bude i odigravala u najpopularnijim realitiju na našim prostorima i šire, u Imaginarijumu Zadruge 3. Budite uz televiziju Pinki, naravno uz naš YouTube kanal i naravno ako niste, pretplatite se na naš kanal i jako je bitno ono čuveno zvonce kako biste uvek znali šta se to novo dešava ovde kod nas. Hvala vam puno na pažnju.